Ljudi naši, dobro jutro. Danas je 29. 10. Ja idem konačno napraviti pregled za koji smo zadumili šta je. Jer je bilo na nuklearnu medicinu da moram ići, a prvo što padne na pamet je neko snimanje. A vidite, ja uopće nisam mislila da se na nuklearnoj medicini, ja sam skoro smetila samo da se može voditi. Pa znam šta ću ti ja reći. Kad već pričaš o toj nuklearnoj... Ja moram vaditi hormone štitnice. Kad već pričaš o nuklearnoj... Ta riječ nuklearna mene je vukala na nekakve rengen aparate. Mene jeste. Ono, ili pluća, ili trbuha, ili nečega. Pitao sam šta je, kaže, pa ne smijete se zračiti. Prvo što mi je pao na pamet, da, i mene, to je zračenje. Mene isto, da, i mene isto je to brinulo. Tako da... I tako, uglavnom idemo ovdje krv i vraćamo se doma, nemamo kaj drugo. Nemamo. Danas puno. Da. Sad očekujemo, e da, dobro, jeste se naš poklon je iz Bjelovara stigao u Zagreb, odnosno u veliku bolnicu. Da. I sad ćemo vidjeti. I sad čekamo njega. Da, još čeka se navodno. Se čeka još sudoper. Tako da... A, nadamo se. Ja sam čak razmišljao o sudoperu. Da bi ja ipak, ako on znađe, da bi ja ipak otišao solo u Bauhaus. Jer ja sam uzimao sebi sud, mislim. Mami slago kupavonu i oni imaju visoki tim. Znači jesu malo skuplji i to sve svašta nešto, ali oni vam instaliraju skroz taj sudoper, znači od vodovoda, od pipe, ako se uzme i to. Tako da bi ja možda čak... Da bi ja možda čak njih i uzao. A kažem, moram pogledati na webu. Moram pogledati u sudoper ili možda sad jedan dan za vikend, pošto Bauhaus radi subotom, mislim, 3, 4, 5. Mislim, moram pogledati, otići malo se prošetati sa svojom velikom obitelji, pa možda samo sjesti na kavu i na nešto, jer ja kad sam otišao u Bauhaus, ja sam si uvijek samo i pauzu napravio i kupio kapu. To sve. Mislim da mi čak, ako mi nije prijatelj premješten, radi jedan prijatelj koji je radio nekad u Goje i Lakove Maximus. Tako da ono, možda čak ako uspijem i njega da sretnem, pa će mi on reći što bi mi bilo najbolje od sudopera. Ali ništa vam sad trenutno ne mogu reći, dok ne vidim šta će uvijek, ako će uvijek uzimat sudoper i da taj tim koji valjda slaže kuhinju, da će složiti to, tako da, eto. Nova kuhinja je stigla, uvijek mi je poslao fotografiju, sve je to zapakirano u velikim kutijama. Samo je treba složiti, jer je kuhinja u daskama, no mislim, sve su stvari u daskama. E sada, kao što mi idemo prema Rebru, supruga ide na nuklearnu, ja ću otvoriti jednu temu, koja će biti malo uzbudljiva. I ponavit ću jedne rečenice gdje sam već ponavljao u nekim medijima. Znači, zabranjuje se skidanje bilo kakvog sadržaja s našeg kanala. Nebitno da li to bio tekst, da li to bio video. Zašto? Prva stvar. Vi mene javno ne možete prozivati. Niti moju suprugu. Ja ne prozivam vas. Sve radimo iza kamere.
Druga stvar. Mi imamo sina koja je takav kakav. Nasilje se ne vrši u videnju. To kaj ste vi, da ste vi mene jučer natjerali da ja brišem video, da me je čak nekakva korisnica tamo lijevo desno. Udeš pod nekakvim tajnim šifrom, aba nešto. Aba, 555. Evo da, odlazi. Odlazi. Zomazi. Prva i prva stvar. Ja sam u to više navrata rekao. Ljudi, ajmo se miskulirati. Ajmo mi malo hladiti. Kako bi vama bilo? Kako bi vama bilo da ja vas napadam? Recite mi, da li ste vi katolici? Da li vi možete napisati rečenicu? Čuj Boga, tebi to nije možda bio najbolji potez ili bilo što. U kojem mi svijetu živimo, da mi, da vi mene prozivate ili suprugu, na ovo, ono, prijetnje prijavama, prijetnje ovime, sin, tam. Ljudi moji, ja vam to tolerirat neću. I sad šta je najbolje? Natjerali ste me na čin, znači svaki video i svaki komentar ću ja pregledati. I neće se više obazirati što vi pričate i pišete, nego ću video namijeniti prema djeci. To je jedna stvar. Druga stvar. To kako se vi ponašate i kako imate doma i djelo, to mene nije prije. Ali kako ćete se vi ponašati u mom kanalu, to ću voditi drugi. Prvo, taj kanal nije da se vi možete iskaljavati. Ovdje se drugim youtuberima će iskaljavati. Kanal je osnovan zato da bi vam pokazao da osoba s invaliditetom može napraviti nešto od života. Ja mu drugi pomoć neću. Hvala je tu zelenu. Drugi pomoć neću. Sad ću proći kroz sve moguće stvari. Svaki komentar se dva put provjerava, a svaki komentar ide meni na privatnom mail. I kad dođe do brojke 100 sa komentarima, ja ću pospremiti to u kompjuter. Majke mi moje, dosta mi je više da neko od nas pravi budalu i da se na nas vrši teror putem javnih mreža. Još veća stvar, što se može desiti. Ja ću, kad bude bio jako grub komentar od tog korisnika, zahtijevat da on meni lijepo uplati na račun. Pa ću imat gratis komentar. To je jedna stvar. Druga stvar. Još jedna stvar tiče se Goljaka i tiče se one koji priče nemojte prekidat, nemojte ovo, nemojte ono, svi mi tam. Goljak se prekinut mora. Zašto? Sad ja insistiram na Goljak. Goljak, ja sam bio zadnji put na Goljaku i kod žene koja vježba maloga, radila je nasilje. Zašto nasilje? Znači, ona je malog vježbala u sudu. I još je vikala, joj Ivane, ti si dobar, joj Ivane, ti to možeš, ti ovo, ti ono, ne znam šta. Pitanje.
mjeru, znači da je hitno. Prva stvar koju ću vam ja sad osobno reći, to je da je naš kanal pozitivan, znači nema negativnih. Možda tu i tamo neki video ima negativni, ali dobro, ja to priznam. Ali ne priznam da osoba iza kamere bude negativna. I to što ste vi pričali jučer, joj, žao mi je Ivana, ne znam šta ti dešava iza kamere, lala. To nije istina. Kad se kamera ugasi, ja preuzimam Ivana. Ja se Ivanom bavim. Naravno, i supruga koliko može. Još jedna kritika, još jedan krivi mail, komentar. Ja ću vas optužiti za nasilje na internetu. A policija to ne da. A ne da mi je. Ja ću vas... Znači... A ja ću vas optužiti. Ja ću zatražiti prvu adresu. Jer YouTube, vi morate znati tražiti. I bilo koja osoba, ja ću je prijaviti na policiju. U snadi sam. I ja ću je prijaviti, tražit ću je prvu adresu. Nebitno otkud. Vi se skulirajte. To sad bilo. Vi kaj radite. A YouTube, ja sam u početcima, ne spava, ne imao život radi kanala. Da uzdignem. I zahvaljujem se svom prijatelju koji je pristao na moju suradnju i zajedno pomagao po tehnologiji. A to je panel, mikrofoni su iz druge firme, ali ostatak je on mikrofon. Neću vam više dozvoljavati da se tako zakuhali, tako je. Ali mi smo i pred rebrom. Da. Ajde, uđi mi unutra. Pušta nas. Ne mogu s kolicima, moram izaći van. Sad ćemo tu polako, jel kolica je previše za naše. Znači, to sam pričao. Morat ćemo jako paziti na komentare. Zašto na komentare? Ja sam katolik. Ja želim da budemo ljudi i da razgovaramo po ljudi. A ako vi znate agresivno odgovarati, ja to moram prijaviti. Žao mi je. A sad prepuštam cukru. Evo, ništa. Uskoro stižemo do našeg odmišta. Do bijele zgrade gdje je nuklearna medicina. Do zelene. To je to. Bijele zgrade. A nije u zelene? Ne, u bijele. Hvala. Ne u glavnoj bijele, nego u onoj maloj. Do bijele. Malo dalje. Lista je bijela. Pa sada je bijela, zato kažem bijela zgrada. Piše nuklearna medicina gore na zgradu. Pa dobro. Kad ti kažeš tako, onda ćemo... Što se smrdi, je li sjećno? O, sjetno, šta ja mogu? Ja ne mogu protiv rebra i protiv njihovog. Ne, nije se baš smrdilo. Ja. Smrdilo je, ljubav i smrdi, to je rebro. Pa nikad nije tako da smo vadili. Agla. Ne znam kaj to bilo. Kada je nekako ulje ili benzin sorio.
To je tako. To je rebro. To više nije. Ovdje sveđa. Moram shvatiti da je to hitna i da je to rebro. Da se moraš naviknuti na takvi miris. Tako da ljudi, ja pratim kanal i pratim što se dešava. Možete nam reći, možete svašno. Možete sve, ali ne dopuštam agresivno ponašanje. Red u ovoj državi mora biti, nažalost. A red vlada policija. Tako da ja sam prijavio neke jučerašnje vaše komentare službi YouTube-a i nek YouTube odradi svoj dio posla kaj treba. A to kaj meni ljudi govore, joj nemoj se zamarat kaj pišu i ovo i ono, danas ili sutra ti odgovori mogu koštati života. A druga stvar, neće biti toliko grub, ali možda ćete vidjeti jedan video, ali možda da se malo me ili budućem svima nešto desi, ja ću vas izravno okriviti. Ne da sam negativan, ne da sam ono, nego svi u ovoj Republici Hrvatskoj imaju nekoga reda. I mi smo roditelji novog kalibra. Tako da neke stvari kad ne znamo, onda tražimo pomoć. Ja ne dam osobno da se radi nasilje. Ja, glavni autor YouTube, ne dam. A pogotovo moja suprema. Tako da, ja ću molit sve koji posjećaju naš kanal da se malo skuriraju. A to, gdje možda moja supruga galamila na Ivana, jer negdje ja procijenim zašto je to pušteno u videu. Znate, meni pretnje ne trebaju. Meni pretnje ne trebaju. Tako da... Evo sad je to blizu. Dobro, ja neću ulaziti unutra, tu ću ti ispred sat jer ja ne želim da se mali zarazi, tako da ja ću se tu ili otići tamo kod onom gore pa sati sat. I tako, a mi ljudi dragi, mi smo sad na Rebru, vidite jednu zgradu iza nas, mi se vidimo i nastavit ćemo malo u ljepšem tonu. Tako da ovaj video bude ništa. Ajde ljubavi, sretno. A da se ti ljubi malo pomakneš desno. Ti ko da ideš ono, ko vučna služba ono, tamo ti treba platit će ozirom. Da, ljudi je njega. O da, kupit ću ti rotirke. Ne ljuti se. Kupit ću ti rotirke i deri. Dobro što si vi bome zabavu dvojce našli. Jesmo, malo smo se fotkali, malo smo šetali, malo smo se penjali. I tako. Dobro. Mala sam izbacivao vlažnu maramicu, ali dobro, 2-3 je izvukao van. Ali bitno da je bio miran, da nije... Pa znaš šta, počeo je vriška. Čula sam dok sam ušla da je vriška. Ajde, Ivane. Hoćeš ga ti sad uda da mi požurimo, da se maknemo iz ove gužvanice. Jer tu ti je jako gužva, ovdje tu. Jel, ljube? Tata! Tata!
Ivane, previše me navlači za ribu. Znači, treba polako hodati. Jer tu ti sad pacijenti dolaze u bolnicu, to je sad cijela delegacija iz autobusa, gdje to možda. Jer znaš tu rekli. Kužiš. Idemo. Pa ne znam. Idemo. Kad budemo išli kući ili negdje, a joj idemo, čekaj. Možemo ići ono kak smo išli. Tako da. Onda tamo može. Hodali smo, hodali ono, onaj dan od reciklažnog, pa ne znam, za ESA ili negdje, pa ću vas snimat malo i dok. Evo ga. Eto ljudi, supruga je gotova. Tako sve, prvi dio znate, čuli ste, vidjeli ste, zato sad strogo pazimo na kanal, tako da. I ono što vi stalno kažete da mi brišemo komentare i to, zašto brišemo kanale, jer želimo u nekim stvarima biti uzorni. A demantirat ću onaj video što je bio smuti sa obitelji i tako nešto što ste vi pričali i što nas je gospođa Draženka Blaženka stalno štitila. Ne znam. Ne znam, nama ne trebaju ljudi koji trebaju nas štititi, niti ništa, mi se možemo sami štititi. A to što su, što provokatora na našem kanalu ima, ima, zato jer su skužili da jedino mogu pričati gluposti i raditi nam štetu po kanalu. Ali, nažalost, više toga neće biti, da ćemo to jednostavno te komentare iz maila čupat van i ja ću jednostavno to prijaviti na policiju i na centar socijalne skrbi. Nećemo se više to i zabrana je, nećemo više vam davati dopust da dijelite videe i to sve jer, eto, morali smo povući crvenu liniju. Znam da će mi se prijatelji se jedna ljudi što ja pričam bez veze, pa da je ovo, da ono, je, tako je kako je, ali ćemo mi morati liniju podvlačiti. Tako da, prvo očistite prag pred svojom kućom i ne znam šta, jer po Bogu, ja ću vam reći, po Bogu se to ne radi. Mi smo svi Božja djeca i znači svatko ima minuse i pluseve, tako ih imamo i mi. Tako da, eto, žao mi je što moram to tako stalno vam pričati i učiti vas pameti na kanalu, ali jednostavno ne želim se više okupirati glupostima i to sve jer tako je kako. Tebi je torba ljubavi otvorena. Sad bi barem tu da ne izgubiš dokumente ili ništa. Tako da, eto, meni je žao od srca što je tako dolazila sinoć i da ste nas napadali bez razloga. Znači, bez ove razloga, znači, niste pogledali video. Niste pogledali video do kraja i sa razumijevanjem, znači nije bilo nikakvih terora, niti ničega, nego više to onako iz neke nježnosti, ali dobro. Ja ću vas sve moliti iskreno da, znači, pogledate cijeli video što se dešava, a joj mene. A joj, meni. Uf. Čekaj. Nemre se trovi.
Ajoj, mene, pa to je ludilo. Korak u zvetinu. Dobro, sad će mi tu biti lakše daći, ali nemam teret u policiju. Pa znam, da, teško je to sad. To je baš prometna cesta. A sad kad izlažem iz ove gužve, onda ću vam reći nova pravila. Nova pravila kanala. A njemu se pajki. Da, njemu se pava. Njemu se jadno pava. A pavilo moje. Pavilo moje malo. Sriče što bi ovi rekli. E sad je malo postala gužolovito. Da. Ipak to ljudi ide na rebro bokta. Ja da čekam da. Da ovaj kak se zove. Prođemo tu gužbu. E sada pomalo ću vam reći nova pravila, pošto smo mi autori i pošto ćemo ih sad uvesti na vaš zahtjev. Znači, stvari to je relativno ovako. Ajmo tu desno, da se ne mučem po ovom usku. Stvari to je relativno ovako. Hoćemo hodati. Malo, čekaj, ali ne u suprotnom smjeru hodaš. Tamo iza tata, ajde. Znači, stvari stoje ovako. Da. Opa.
stvari stoje tako da svaki komentar koji bude bio provokativan će ne stajati. Znači ne stajat će. Brisat ću ga. Zašto? Zato što moramo uvesti kriterije tako da da negdje postoji ljubaznost prema nekim. Vi ne kužite, vi koji radite, odete na poslu jutro ili popodne i odete doma i radite. Recimo, a mi youtuberi, neko više, neko manje, praktički sjedi za svojim računalom po četiri ili pet sati. Znači, po četiri ili pet sati. Kreiramo sadržaj za vas. Da bi vi vidjeli nekako i da bi vi možda iz naših videa koji su dobri ili koji su loši poučili pouku ili nešto. Nama ne trebaju ljudi koji ne pogledaju video i jednostavno nas cijepe glače. Znači, ne pogledaju video, nego nam uzmu iz videa sekundu, dvije i tu nas maltretiraju putem komentara. Od danas pa do svega komentara više neće biti. Meni je žao što će morat, drage ljude, samo malo. Neki ljude smo morali skinuti komentara koji su nas pratili i koji su nas podržavali u nekim stvarima. Mi radi provokatora to moramo maknuti. Tako da, eto, ako ne želite pratiti naš kanal, u redu je. Ja se ljutit neću. Otkažite pretplatu, zdravo, doviđenja. Jer nema smisla da mi se s vama preko komentara svađamo ili nešto, to nema smisla. Druga stvar, ne da mi se više ponavljati 500 puta jedno te isto stvar. Ja kažem, ja ću samo kratko, ali slatko, sam poslao čestitku doma ili ću da...